nebo se otvorilo i meni se... Hej bre, ovaj Šaban je... Ko je Šaban, mamu ti? Opa! Gde? A, to je bilo na akciji, 100% popusta. Šta će mi princeza? Brate, svakom muškarcu treba princeza, ona. E, izvini, ne smeš ovdje da puši. A gde smijem da pušim? Možeš ispred. Hoćeš ti ispred da mi pušimo zajedno? Mislim, i kafu pokrijem. Daj dva dupla, ajde. Dva dupla sve, ajde. Kaži mi to, ti da animiraš onu stariju decu? Kako stariju? Pa ovo, tako. Toliko. Koliko ćeš srpčića da mi rodiš? Beži bre, tamo daleko bilo, brate. Tvoji srpčići, znači dosta mi srpčića za ceo život, bukvalno. Da mrš napoj. Kako bre, ja nađem ovke nenormalne tipove? A statistika? A bela kuga? Srbi nestaju! Bre, bre! Nestajemo bre, zbog takvi ko što si ti! Nisam, a ću da ga nađem. Dobro, pazi kakav će izgled da ti bude. Najveće budem redim. Halo. Naguzi se. Halo. Naguzi se. Koliko ćeš srpčića da mi rodiš? Jednog. Hoćeš da ti zovem kjegu? Šta si ti uzelo? Ovo 5 kila mesa. Naravno bre, moramo da nadoknadimo snagu. Sra, sra, sra! Ija... Kako je Bogu, ako je meni ovako. Koliko ćete srpčića da mi rodite, a? Ti bačio ovo preko Bosanca? Nisam ja bačio, nego bačio. Ako misliš na debelog, taj sam. Stricni je Vasilije Đurašinović. Vajo. Što je, nije ti Bosanac to reka? Vrati, neće. Da vidiš malo golija guzice. Jesu dobre pičke? Vrhunski. A ja samo vrhunske jebem, bret. Znaš što sam sad skapirao? Bosanac, Crnogorac i Srbi. Ko vic neki. Što misliš, ko na kraj zajebe u drugu dvojicu? Pa Srbi. Pa nisam baš siguran. Razgovaraj ti sa tim kod hoćeš, ali baću da mi vratiš i ti jasno si čuo. Spreman si toliko da rizikuješ zbog tog bači. Koliko sam shvatio, on nije pretarjeno vredna roba. Bača nije roba. Ovo nije stvar posla. Bača mi je moje dete. Alo, što je ovi on? Pa kako je, kad nisi bio ovi ovaj? Gdje je Bača? Dobro je zbačao ja, Sparta. Daj Baču, molim. Alo. Jep. Maj. Dobre, ništa im nisam rekao, Kevin. Koliko ćeš srpčića da mi rodiš? Pa 3. 2 dečaka i devojčica. Jo, dobro bilo. Igraj se tu fudbala, imaš bazen i to je ćao. Bravo, mala, bravo. Naće tebe, mane. Da mi dođeš 3 srpčića. Jedan. Vrhunski jebač. Evo, vrhunski retar. Koga su ispustili na glavu kad se rodio. Ajde, uzimajte sve što treba u kola, idemo da im jebemo kevu! Sine, nemoj mnogo da misliš. Samo ga tresti. Si razumeo? Ha. Doreš? Nešto gladno, brate moj, a? Kao vuk. Mogao bi ceo sve da pojede. I ja. Pa ćemo neku jagnjetinu prvo da istipamo. Da idemo na nešto teže.